Već je najbolja stvar koju mi je rekao kad smo se vratili iz Praga i kad nam nije uspela vantelesna oplodnja pretposlednji put. Sad nikad neću zaboraviti, vozili smo se autom i je rekao Žuiza, to tako me on zove. Baš me briga da li ću da imam svoje biološko dete. Ono što je najbitnije smo ti i ja. Jer i Lena, koja vidiš sad ima 15 godina, će jednog dana samo da ode, da nas ostavi, da ide svojim putem, da pravi svoju porodicu. I dete, ako dobijemo ili ako ga ne dobijemo, bi otišlo i ostavilo nas. Ja neću da izgubim tebe.